Sudeći po tezgama na staropazovačkoj pijaci, reklo bi se da ni ove godine grašak nije izneverio poverenje potrošača. Mladog, slatkog zrna, ušuškanog u jedre zelene mahune, u uobičajeno vreme na pijačnim tezgama bilo je poprilično. No ipak, zbog čestih kiša, razvoj ovog povrća je otežan. Rodio je odlično grašak, ali kiša mu je nasmetala. Malo je počeo, povaljao se, pa je malo počeo da trune, a inače je jako lepo rodio. Rod je odličan. Jel kupuju staropazovčani? Ako još, prodala sam, imala sam 4 kile, još to bi je ostalo. Da. Šta mislite kako će biti sad u narednom periodu? Takođe najavljuju kiše, kako će to uticati na grašak? Opet loše, neće biti, gotovo je i od graška. Nema više. Bolje sad da kupimo? Da, kupite. Puno je rodio, stvarno, to je bilo baš. Jel mu kiše smetaju? Pa sad zadnji put već je dole istrulio, smetaju mu, ali ipak je rodio. Grašak se na staropazovačkoj pijaci prodavao za 200 dinara za pola kilograma, odnosno 400 dinara za kilogram. Kupci su generalno bili zadovoljni ponudom, ali i cenama na zelenoj pijaci. Volim uvek sveže, a što ja znam, i mlad je lep, i što se tiče cene, pa mislim da je solidno. S obzirom da je sve poskupilo, mislim da je solidno i ovo cena. Od trešanja do jabuka svega. Samo poželeti dan za takvu pijacu, jer kad kiša pada, stvarno je ni nama, ni njima. Ponuda je odlična. Samo zavisi kakav je novčanik, kako ko ima novčanik. Kada je nešto domaće, neprskano, sveže i zdravo, vredi kupiti i platiti. A upravo takvi su proizvodi na zelenoj pijaci u Staroj Pazovi.